I pored svih tih odgovornosti i problema, ulaziš u Partizan 2017. godine. Zašto si prvo to odlučio? Pa da vidimo u kome stanju bio Partizan tada. Pa ja sam uvek bio partizanovac. Dakle, da se vratimo sad nekoliko godina ili nekoliko decenija već unazad. Nisam tako više ni mlad. Ja kad sam bio sedmi razred osnovne škole, ja sam imao tu neku, da kažem, pa jednu od prvih školskih devojaka, ljubavi, koja je bila iz Gornjeg Milanovca, je zapravo još uvek, ali tad mi je bila devojka, čiji je brat u to vrijeme bio mnogo veliki navijač Partizana. Dakle, on me prvi poveo na Partizanovu utakmicu i to je bila utakmica, da kažem, gde je Partizan bio domaćina, Zvezda je bila gost. Dakle, ja sedmi razred na stadionu UNA i od tad počinje, da kažem, ta moja prevelika ljubav za Partizanu. Kasnije sam kao klinac dosta, kad sam bio tu, išao na utakmice i sad ta pauza kad nisam živeo tu, je negde to stavila sa strane, ali sam Partizan uvijek pratio. Ali 2015. godine ja sam ušao upravo u fudbalsku klubu Partizan pre svega. Na poziv tadašnje uprave i tadašnjih ljudi i tad sam postao član upravnog odbora 2015. godine. I tad sam nekako, čini mi se, shvatio da bih trebao imati nešto u životu. Ja nikada, ja ne pušim, ne pijem previše, volim sport, volim da treniram, volim da jašem konje, volim da trčim, volim da se bavim sportom. I volim te neke stvari koje meni daju neku energiju u životu. A taj Partizan mi uvijek dao neku dobru energiju. I 2017. godine ja sam sedeo, sećam se, što kaže naš narod, jedan lep sunčan dan, 2017. godine sedeo sam u British Motors i dolazi ekipa ljudi iz Partizana. Umorna, kao da su bili u rudniku 40 dana zatvoreni i da niko im nije dao ni da jedu ni da piju. Dolazi Dragan Todorić sa tadašnjim ekipom ljudi koja je bila u Partizanu kod mene na razgovor da pričaju nešto. Oni nisu ni najavili šta je upravo zapravo bila tema. E to je stvar kada bi se sad vratio unazad, sad da znam ovo sve što znam, znači, puno bih više razmišljao nego što sam razmišljao tada, ali opet mi je tad osjećaj govorio i nisam pogrešio. Nekajem se zbog toga, osjećaj mi je govorio, trebam da prihvatim. I mi je došao kod mene u kancelariju, jednostavno, u to vreme stvarno Partizan nije postojao kao klub. Dakle, ja nisam to ni znao. On je došao kod mene u kancelariju, ja kravata, odelo, tako sam mu je bio na posao u to vreme. I oni dolaze onako, ja sam Todorića znao sam, bio u fudbalskom klubu, znao sam ga iz prolaza, nisam ga ni znao čak ni lično. Nikoga od tih ljudi nisam znao lično koji su bili tad kod mene. I oni kažu meni, mi imamo ideju da ti ponudimo da budeš ti predstavnik Partizana u košarci. Ja znam da je Partizan 2015. godine, pa kada je došao Nikola Peković, pošto sam ja tad bio u upravi fudbala, bio u užasno lošem stanju. Meni je upravo to prvo prošlo kroz glavu, šta sad ja došao ovde stabilizovao firmu, super mi lepo, Jaguar Land Rover, putujem, idem za London na sastanke, putujem po celom svetu. Šta će meni da sad razmišljam ovo? To mi prvo palo na pamet. I oni tu pričaju kako je Partizan veliki klub, kako ima navijače, kako 2-3 godine je strašno loše, kako oni nemaju neko rešenje, kako su dobili preporuk, kako oni znaju da sam ja doneo novac 2015. godine u fudbal. I tako jeste bilo. Pokojni Darko Grubor, kada je bio tadašnji upravo, ja sam prvi doneo novac stavio na stola, što sam smatrao to poštenima, ako dođeš upravo mora daš neki par. I oni kažu, mi znamo da si ti pomogao gore, mi smo u problemu. I to je veoma interesantna priča, koju ja detaljno nisam nigde ni pričao, ali aj, sad ću kod tebe da ispričam ovde i to je verovatno interesantno za mnogi navijače. I tad oni mene ubeđuju, ja kažem, pa dajte malo da razmislim. I sad oni posle sat vremena ustaje, odlaze, ali toliko su bili umorni, toliko su bili istrpljeni ljudi, da je meni bilo prosto ljudi nigdje žao. Znači, ljudi bez rešenja. To je bio početak sezone 2017. Ta sezona, da kažem, košarkaška kreće u oktobru mesecu. Oni su prvi put kod mene bili, recimo, krajem juna ili jula. I oni kažu, moraš brzo se odlučiš, jer sada mi radimo prelazni rok da bi učestvo u tom radu i tako da. Ja kažem, ljudi, dajte prvo ja malo da razmislim, pa kako se zove, ću donesem tu odluku. I oni kad su otišli, ja nikad u životu nisam propuštao ni jednu šansu koja mi se ukaže u životu, a da mi se dopadne na prvu. I uvijek sam se sebe najviše plašio. Nisam se nikad plašio drugih, uvijek sam se plašio sebe kod takve stvari. I ja onda kažem sebi, kad ću ako neću sad? Partizan veliki brend, to je klub koji ja volim. Ja sam se poslovno ostvario, porodicu sam, decu sam imao u to vreme, da kažem, veliku hvala. Rekao, šta sad? Imam, koliko sam imao u to vreme, 37 godina, kad ću ako neću sad? A im kako to izgleda?
ja onako razmišljam sa sobom, ali kažem, aj prvo da vidim kakva je situacija unutra. I ja njih pozovem posle par dana, oni su mi zvali nekoliko puta i se smislio, ja si razmislio i tako dalje. Partizan u to vreme nije imao predsjednika uopšte. Dakle, prošlo je bilo, Nikola Peković je podnao ostavku, oni kreću u sezonu, nemaju upravu, nemaju predsjednika, nemaju nikoga. I ja kažem, aj doći na razgovor kod vas. I posle nekoliko dana odlazim u prostorije košarkaškog kluba u Humsku 1 na stadion, ulazim u one kancelarije, neću nikad zaboraviti tu scenu. Oni naravno namazani listi stari, mene sačekaju u trofejnoj sali. Tako da sve trofeje okolo, meni prorade emocije kad sam vidio na trofeje, ono, stvarno jednostavno situacija, kako ti kažem, ono, kad nešto voliš u životu pa vidiš sad centar nekih uspeha u životu, neke istorije i tako dalje. Oni sad tu sede i sad oni meni pričaju o svom programu, pričaju kako je Partizan veliki klub, spominju Divca, spominju, ne znam ni ja, sve te neke Rebraču, Paspalja, sve neke žive legende i tako dalje, da bi me privukli naravno i tako dalje. Ja kažem, ljudi, dajte da vidimo šta imamo, šta je na stolu, kakav je, koliki budžet, šta, koliki su dugovi. Naravno, dugovi su bili potpuno uvijek prisutni u Partizanu. Mi smo ostali bez trenera, tad su bili doveli Mutu Nikolića. I to je već bio, da kažem, septembar mjesec, da kažem, kad sam ja negde i prvo i prihvatio da kažem da sam rekao da. I ja kad sam ušao one papire, kad sam video, znači mene zabolila glava istog trenutka. To je dug ka banci bio 1,5 milijuna eura. Znači banka kao nešto sad trpi Partizan pa će dati neko sponzorstvo, to bi bila njihova priča u to vreme. Igrači neće previše da tuže Partizan, ali duguje se 5-6 miliona eura bivšim igračima, trenerima i tako dalje. Ne znam, banci 1,5 milijuna eura, poreskoj upravi par miliona eura i tako dalje, ali ajde, sad smo zajedno da radimo, da vučimo i tako dalje. Ja odem u WC, kako se zove, ja vidim u WC-u nema papira. Dakle, da li je moguće da smo u takvoj situaciji da je klub, da nema papira u WC-u. Znači, bila je samo rosa voda, verovalne. Ja pitam njih koliko ste uzeli za karte prošle godine, to neću nikada zaboravim. Kažem, pa ne znam koliko smo uzeli za karte, to je se radilo i ovako i onako. A kažem, koliko je plan za ovu godinu? Kažu oni, pa otpiću 30-40 hiljada eura za celu sezonu. Ja kažem, ko su sponzori? Oni kažu, imamo dva sponzora. Jedan je NIS, jedan je Telekom. Koliko daju NIS i Telekom? Oni kažu, po ukupno 1,3 milijuna. NIS daje 600, Telekom daje 700. Ili sam permutovao, ne mogu se setiti. Ja kažem, pa dobro, šta znači sad mi imamo 1,3 milijuna i nešto ćemo uzeti za karte. A oni kažu, pa da, ali mi smo to sve potrošili. To je bilo u septembru mesecu, tek sezona kreće. I kažem, pa kako ste potrošili? Pa potrošili smo, igrači su neki slali opomene, morali smo da plaćamo, imali smo neke plate koje nismo bili isplatili, neke smo igrači bili kupili, kaže, mi smo sve to potrošili. Ja kažem, dobro, javit ću se ja vama. Ja odem, sednem kod sebe u firme, kažem, sebi si ti budala, da te vuče bilo šta, da uđeš, šta radiš, mislim, to nisu bile male, to nije bio mali novac u to vreme, ni danas nije mali novac. Ja kažem sebi, ma ne treba tebi to u životu. Onda ustanem ujutru, probudim se, pa kad ću ako neću sad? Setiš se trofeja. Setim se trofeja iz one sale i celokupne te priče. I ja kažem sebi u trenutku, čak nisam, nisakim se nisam konsultovao, ja kažem, hoću. Ja njih pozovem telefonom i kažem, aj dolazim na sastanak i kažem, hoću da prihvatim da budem predsednik Partizana. Ali jesi imao neke uslove? Jesam, imao sam uslove, dajte mi sve papire na sto, dajte mi statut koji hoćemo da promenimo, da nađemo situaciju sutra da se neko pravi pametan i tako dalje. Onda smo sve to uradili, onda sam seo s njima. Isto sam ovako bio u košulji, zavrnuo rukave, skino kravatu, skino sako. Onda smo prvo uzeli pre organizacije skupštine, smo okrenuli sve bivše igrače i porazgovarali sa njima da sačekaju malo odlaganje dugova i tako dalje. Međutim, dolazi jedna jako teška situacija. Ja to prihvatam, u oktobru postajem predsjednik košarkaškog kluba Partizan, koji se samo na papiru vodio kao košarkaški klub. Dolazim u situaciju da svi traže da im se plate dugovi. Došao Ostojan Jailović, multimilioner, koji ima Jaguar Land Rover, sad ćemo se naplatiti u roku godinu dana. 20 godina smo čekali, sad ćemo se naplatiti. To kad su počele da stižu opomene, kad su počele da stižu zahtjevi, to je jednostavno poslovno neizdrživo. Banka odmah blokirala Partizan. Istog trenutka je blokirala Partizan za 150.000 eura. Kao niste platili rate. Ja na sastanak, on ne, kao pa vi ste predsjednik, pa vi imate novac. Pa, kažem, ljudi, čekajte li, to nije moj privatni klub, hoćemo rešimo, dajte nam vremena malo. I zaista, sad u ovom trenutku se zahvaljujem svim ljudima koji su imali tad razumevanja. Recimo, Saša Pavlović dođe na sastanak i kaže, ja ne želim da uzmem svoji 100.000. Napravim sporazum, ne želim.
ne znam, Nikola Peković kao predsjednik Partizana u to vreme, i ljudi koji, ljudi greše, koji, koji loše govore o Nikoli Pekoviću, Nikola Peković je također davao svoj novac u Partizan. Nikola Peković ima pozajmicu 350.000 eura u tom trenutku, on je došao kod mene i rekao, zapravo me pozvao telefonom i rekao, vidi, ja zaista poštujem taj tvoj potez, znam koliko je lud potez i rizičan za tebe, ja želim da oprostim taj novac. Pa ne znam, Drobnjak je isto uradio, ali bili su i oni koji su tražili novac odmah. A bili su i oni koji su želi da im se novac plati na rate. Dakle, mi smo jedva uspostavili taj sistem. Te sezone prve je bilo užasno teško. Banka nas je pritiskala. Onda je, šta se dogodilo onda odmah? Znači, pod blokadom smo banke bili 65 dana i nisu mogli da im platimo plate. Odnosno, nisu imali razumevanje da im ne platimo 150.000. I da bi samo naplatili ceo dug. Ja onda krenem da se bavim bukvalno Partizanom kao sam se bavio svojom firmom. Temeljno od početka. Čitaj sve ugovore, gde su grešili, gde su pravljene greške, gde ima prostora da se skinu dugovi, šta je zastaralo dugova, da se naprave reprogrami. I zaista ljudi u klubu, u tom trenutku ljudi u klubu, to niko ne može da veruje, nisu bili primili preko 20 plata. Takva je situacija bila da nisu bili primili preko 20 plata. Socijalna i penzijna je bila strana imenica u tom trenutku. A ljudi su koji su ostali bili u klubu, zaista su hrabri i svaka im čast, ja te ljude zaista poštujem i gledam i sada posle gotovo 6 godina mogu boraviti u Partizanu kao familiju. I moj dolazak prvi u Pionir, najverniji 2-3 hiljade navijača koji su bili ostali u Pioniru, ja dolazim kao predsednik Partizana, mi sa ekipom, ne znam, neko nas je pobedio, čini mi se tu prvi utakmici, čini mi se 20 razlike. Ja sam došao tamo kao predsednik kluba i sad oni 2-3 hiljade ljudi mene su gledali kao neku stranu osobu, kakav ja bre nisam nikad bio iz košarke, ko je čovjek, koga je poslao, poslali ga da ugasi Partizan. Pa onda meni skandiraju, pa mi zvižde, pa pokazuju srednji prst neki i tako dalje. Ja kažem, šta je bre meni trebalo u životu? Ja ustane se, probudim ujutru, kreću problemi. Ovi zovu iz kluba, blokirao ovaj, poslao opomenu onaj, opet banka je zvala, pustit će drugu blokadu. A ja nikad u životu, do tada, ja sam već 15 godina od tada imao poslovnog iskustva i tako dalje. Nikad u životu nisam nikom dugovao 1 euro centu. Znači nikada. Nisam dozvolio da meni neko duguje, niti se meni nekom dugovao. Da mi neko traži pare, da mu vratim, znači to je meni bilo, jednostavno to je za meni bila sramota. Da mi neko traži pare. I onda, kad su počeli, pa to nije bilo dovoljno, pa onda krenuo da dolaze u British Motors. Daj kola. Pa dolazi, pa daj kola, pa. A šta sada, kad ćemo mi naše pare da naplatimo? Znači, to je tako bilo represivno da je to prosto nevjerojatno. A navijači u isto vreme, a kad će rezultati, a kad će pojačanja, a ovi, a kad će plate, a ja kažem, šta ja sebi napravih od moga života, od nakvog života, od svoje slobode da mogu da treniram, da igram fudbal, da trčim, ja sebi pretvorim život u pakao, postah najveći dužnik u Srbiji bez dinara duga. Ja rekao, prosto nije moguća stvar. Ja kažem, dobro, eto, to je tvoje ambicije i želje da nešto više ne budeš u životu, te sad i koštaju ovo, sad, trpivuci. I ja onda napravim neki upravni odbor, dovedem neke ljude koji su kao u to vreme dali neki svoj novac i hvala tim ljudima zaista. Kako si ih ubedio da daju novac u tu rupu? Mislim da je puno je pomoglo to što sam ja imao određeni ugled u poslu. Što sam imao veliki brend iza sebe i puno je pomoglo što sam ja imao privatni novac. Dakle, a ti si ubacio svoj novac? Ja jesam ubacio svoj novac, ali ja nisam dao sad svoj novac da vratim cijel dug. Ja sam u nekom startu dao neki svoj novac da možemo da preživljamo. Ja sam više gasio požare. Jer tu strateški ništa ne možeš da planiraš. Znači šta planiraš strateški kad ti hoćeš napraviš neki plan, sutra ti neko traži pare. Znači svaki dan neko traži pare. Svaki bogovetni dan ti neko šalje poruke, šalje mailove i zovu iz kluba traži neki novac. A plata svakog prvog stigne ku firmi. Onda smo puno mi iz naše firme gurali, ne znam ni ja, što donacija, što pozajmice i tako dalje. Ljudi koji su bili u upravi su, da kažem, pomerili neku granicu. I onda kad dođemo u situaciju, ja sad razmišljam, rezultati jako loši, financije jako loši i tako dalje, ali jednostavno nemaš nazad. I ja vidim da je situacija jako teška, ja sedem da razgovaram sa Mutom Nikolićem da prestane da bude trener. Muta Nikolić je to vreme bio trener, zaista velika legenda i on je veliku stvar uradio što je tad Partizan nije niko htio da ga prihvati. U Partizanu trener niko nije htio da bude 2017. godine. Dakle, jednostavno niko nije, takva situacija bila. Znao da neće da prima plate, znao će da radi za male pare, znao da neće da ima novac, budžet za, kako se zove, za igrače. Kakav crni budžet za igrače kad u septembru
na početku sezone potrošen ceo budžet, blokada banke, blokada igrača na međunarodnom arbitražnom sudu. Mislim, situacija je beznadežna. A pitaš koliko ćemo da uzmemo od karata, oni kažu 30.000 eura. A 30.000 eura je otprilike dovoljno da preživimo jedan dan. Znači, koliko je, da jedan dan možemo da ugasimo neki požar. I ja onda kažem Muti Nikoliću to što mu kažem, Muta se na to vreme naljuti na mene, mi dovedemo tad Nenada Čanka i mislim da sam prvi put osetio, da kažem, volju da radim i ozbiljnu snagu, iako je bila teško izgubljena utakmica, kada je Nenad Čanak podneo ostavku, to je ona utakmica prva u areni kad smo izgubili od Zadra. 2000, to je već bila ta sezona, ali samo 2018. godine, već drugi deo sezone bio. Kad se u areni pojavilo oko 10.000 partizanovaca na utakmici košarke Partizana. Do toga je bilo 2-3-4.000 ljudi, a situacija je zaista bila loša. I to su bili oni najverniji, srce sistema, da tako kažem. I zaista hvala svim tim ljudima koji su bili ostali u svoj klub. Zato je Partizan i postojao tada, u tom trenutku. Partizan je zaista veliki brend. I onda kad sam ja video to protiv Zadra, i onda navijači počnu skandiraju da se smeni Nenad Čanaka, dosta ljudi se okretalo ka meni i ja sam to video u tom trenutku, da su videli neku nadu u meni. Jednostavno da su videli neku nadu, da se stvari pomeraju, povukli smo, došli u arenu, navijači su to ispratili, mnogo je posle bio veći prihod od 30.000 eura od karata, pa kad dođe 10.000 ljudi na utakmicu, pa vi zaradite 20-30.000 eura u tom trenutku od te neke utakmice, a šta znači to? To je jednostavno nemoguća misija bila u Partizanu. I onda, kad se ta situacija desila, da kažem, dolazak Trinkjerija odmah nakon toga je bio prva mnogo velika stvar u Partizanu. Tad su se zaista vratili navijači i dolazak Trinkjerija je bio nešto što je, ajde da kažem, u ovoj novoj eri Partizana, dosta doprinulo da Partizan bude ovo što i jeste danas. Dakle, Trinkjerija je u tom trenutku bio trener koji je imao određene, a ja kažem, ne evropske kvalitete, u smislu da radi u Euroligi, radi u Eurokupu, ali je i bio harizmatičan, kao što i danas imao je, da kažem, to njegovo ponašanje je bilo drugačije od ljudi koji su radili u klubu, doneo neku drugačiju sliku, onda su prišli neki drugi ljudi u upravu i onda smo posle polako počeo dižemo sistem. Ali kako se meni uvek crtaju slike u životu, ja sam uvek iz najteže situacije morao da krećem. Znači, situacija koja je bila najteža 2017. godine, dolazimo od 19. i ja kažem Bogu hvala, mi prvi u Eurokupu i prvi u, to je bila 19. na 20. sezona, prvi u Eurokupu, završavamo sezonu i prvi u ABA ligi imamo prednost domaćih terena. 19. da, dolazi korona tada u martu, prekinu se sezona, ne važe rezultati, molim lepo i doviđenja. Ja kažem, da li je moguće, ko je ovo prokletstvo, kome mi šta dugujem u životu, dve godine vučem, znači da ne znam gde ću s ovim ljudima i bukvalno neko uzme i sve prospe na ulicu kao ništa nemaš više u životu. Trinkjeri se okrenu, ode, ostane ekipa, ja razmišljam šta sam ja Bogu zgrešio. Jer ako 100% je moja kazna neka, nešto me za Bog me nešto kažnjava, šta li sam pogrešio, stalno sam se preispitivao gde sam pogrešio. I onda ta sezona sa Šćepanovićem i sa Filipovskim, užasno teška. To je možda moja najteža godina u životu u Partizanu, teža od one 2017. Znači, bukvalno teža. Znači, korona, mi ne prodajemo karte. Ja sam sve vreme podizao sistem. Znači, gradio sam sistem da marketing radi, da prihod od karata bude stabilan, da imamo i privatne sponzore, ne samo državne. Državna je uvek bila konstantna i uvek je davala sve više i više kako je sistem rastao i tako dalje. Ali sam se uvek trudio da imamo i mi neki svoj novac, imamo neke svoje prihode. I mi smo sve ovo vreme otplaćivali stare dugove, što igračima, otplaćivali smo dugove raznoraznim dobavljačima, rešavali taj spor sa bankom, na kraju smo počistili taj dug od 1,5 miliona, a sve vreme smo imali kvalitetan budžet da rastemo kao Partizan, kao tim.